Generalni direktor Mišelina je organizovao sastanak na marginama Svjetskog skupa zaštiti životne sredine koji se dešavao u okviru sastanka u Ujedinjenim nacijama. On je pozvao gradonačelnika Pirota koji je formirao svoj tim i mi smo išli da se predstavimo generalnom direktoru Mišelina. Za nas i slobodne zone, a verujem i za ceo Pirot, je, a i za region, je izuzetno značajno da to poznanstvo. Mi smo proveli skoro sat vremena u razgovoru sa generalnim direktorom Mišelina, imali smo vremena da se s njim upoznamo, da nas predstavimo, da predstavimo naše projekte, i da načelnik je predstavio projekt gasifikacije, koji je dosta značajan, znači prelazak od uglja, od mazuta na gas, što isto tako treba da uradi Tigar Tajras u budućnosti. Ja sam predstavio logistički centar Slobodne zone Pirot, projekat grada Pirota i Slobodne zone. Mislim da je on to jako dobro razumeo, zato što gospodin generalni direktor Floran Mevrani je radio u logistici i stručnjak za logistiku, tako da mislim da naš zahtev na neki način da oni stave u mapu svojih aktivnosti i logistički centar Pirot sa pretovarnim selom ili sa pretovarnim kontejnera u Pirotu, da stave u, na neki način, u planove Mišelina. Mi smo u stvari tražili od njih da njihovi stručnjaci dođu i da se gledaju kako se to uklapa u opštu logistiku Mišelina. A za nas bi to značilo ne samo robe koje proizvodi Tigar Tajers, nego možda i neke druge robe da dođu i budu pretovarene, uskladištene i na neki način obrađene u logističkom centru Pirot. To će znači normalno u to vreme kad to završimo i otvaranje novih radnih mesta. Vi često ističete, recimo, da je to jako skup projekat i da je potreban novac. Vi svoj deo posla radite. Da li možda je ovo prilika da se u tom ekonomskom pogledu pomogne? Ne, nije bilo reći o tome. U svakom slučaju, to je naš projekat i mi treba da ga isfinansiramo sredstvima koje možemo da nađemo. Projekat grada Pirota, moramo i slobodne zone. Ali više smo gledali da oni imaju saznanje koji su naši planovi i da vidimo kako se uklapa ti planovi u planove Mišelina. Posle toga, u nekoliko sledećih dana, imali smo veoma značajne sastanke. Znači, sledećih dana je bio skup i velika konferencija Concordia. To je već sedmi put da se održava širom sveta i u Njujorku konferencija Concordia, koja skuplja najveće kompanije na svetu u razgovoru sa različitim organizacijama. Veoma je bilo značajno zbog toga što smo imali prilike da se tu vidimo sa ljudima, potencijalnim investitorima. Na tom skupu je govorio i predsednik Privredne komore, gospodin Marko Čarež. Mi smo se s njim videli, na neki način ostvarili kontakt i sa drugim učesnicima samog tog skupa. Videli smo se sa generalnom direktoricom Slobodne zone Barcelona, popričali o njihovim planovima i tako taj dan proveli na konferenciji koja se bavi i biznisom, a i odnosu biznisa prema lokalnoj zajednici.